Evo, jedan Šemet, evo jedan je veličine ovog studija. Sa sve vecijama. Jezivo malo mesto gdje nama odlažu let nekih 17 sati. Mesto u 3 popodne mi spratili 5 ujutru. I totalno se poremetila koncepcija, mi taj dan koji smo došli, taj dan treba da igramo. Katastrofa. Mi više ne znamo gdje smo. Trener Vlada Vukovićić kaže, ok, momci, idite po sobama, molim vas, nemoj puno da spavate, doručkujte, imate 2 sata, 3 da se neko ne okomira. U jednom momentu, aco, Mile, ja cimeri. I malo odremamo pre utakmice. Leđa na leđa, grbina na grbinu. Između nas je noćni stočić i telefon. Nema mobilnih. Budite fizioterapeut, fiksni telefon na sobu. Ja leđima okrenut ovako. Čujem. Zrrr. Probudim se. Tamo da se okrenem, se javim. Čujem Mileta. Halo. Uf, rekao, dobro, ja nastavim da spavam. Prrrr. Otvaram opet oči. Halo. Ja se ne okrećem jednom. Treći put. Prrrr. Halo. Ja se okrećem svaki put na zvonjavu telefona. Mile, ko leš ovako, leži. Halo. Prrrr, halo. I ne budi se. Koma. Ja na kraju. Prvo što mi Miće rekao, budi Mile, ta molim te da boću. Miće, ne znam gde smo.